Dragana Tucović-Baranac i odmah počinju lepe teme. Čim se okružimo zelenilom, vazduh postaje svežiji, a misli lepše. Ne znam, to sam baš prošli put rekla da su to čak i naučnici i nas je dokazali psihološke da sveće, zelenilo, da sve to, ta vrsta našeg okruženja, bez obzira da ne govorimo sad o ovim drugim efektima, ali da apsolutno utiču kao antistres. I kažu da kad je prestalo to ozelenjavanje gradova, da smo tako postali zatvoreni i nemnogo zainteresovani za tuđe sudbine. Pa jeste, depresivni, mislim, jeste sada nešto onako, ajde se da kažem ekskluzivno. Borim se za to da svi oni koji žele, recimo koji imaju svoje zelene površine u okviru atriuma, to su neke stvari koje ne održava zelenilo Beograd, a vole da se druže i trebalo bi da vole da se druže. Sad vidite, imate divnu veliku zelenu površinu i onda uzurpira jedan čovjek. Taj jedan čovjek ili nijedan, što je još gore. Najkad se uzurpira automobilom, ali kad su lepši slučajevi da želimo da... Neko voli da se tu uživa on, njegova porodica, prijatelja itd. Svi ostali stanari su bez toga. Međutim, moja ideja je sad, pokušat ću da popričam sa nekim predstavnicima opštine vezano za to, da se jednostavno udruže malo stanari, da se napravi tako za sve stanare da mogu da imaju jedan prostor u kome će oni baš samo da uživaju. Znači, ne nikakvim velikim sredstvima, ali da jednostavno celo leto se provode tu, ali da svaka porodica ima svoje drvo, da svaka porodica, da svako dete ima svoj cvet, i tako dalje, i mislim da će biti ovaj. Na četvoru u studiju klimamo glavom, imate 4 potpisa, prva u nizu one koji su zalažu za istu. Da, hvala. Ja sam ovog puta, naravno sam sve počela da donosim sobne biljke, jer od ovim drugima zaista nemam što da kažem, sem da molim vas ruže obavezno da zagrnete, gotovo je sad, nema više, hladno je, zemlja je već skoro smrznuta, nema više ni sadnje kad je zemlja smrznuta. Znači, jednostavno, ono što ste ove godine posadili malo ušuškajte, pogotovo neosetljive vrste, ili one stare koje imate, pa znate da su osetljive, jer je zaista su noći mnogo hladne. A sobne biljke su nam sad one obožavane, a tako njima se okrećemo, a lokacija je jedna od najneobičnijih, mislim, sobnih biljaka uopšte, i prilično retka kod nas. Međutim, stariji naše sugrađane u koje ja spadam... Dragana, to su najbolje godine, tako se kaže. Dobro, ali mislim, da, nikako mladi. Će se setiti i prepoznat će po ovom listu Adama. Ja mislim da nije postojala kuća onako koja drži do zelenila, do toga da im je lep, da im je lep, da im je mrv, a da nije imala tu divnu veliku biljku Adam, koja nije ni velika, ova nije ni velika, ova je alokacija Amazone, tako se zove, ali je ova atraktivnija, ajde, možda čak i nije ni toliko lepša koliko je atraktivna, ne može više da poraste od 60 cm, tako. Međutim, znate šta se kod nje događa? Ona ima jednu neobičnost. S jedne strane, retko se zaliva, znači, propašćujem ukoliko navolite da je zalivate. Ona su ni slučajno svakog dana i tako dalje. Znači, jednom nedeljom je sasvim dovoljno da je zalivate. Voli tu rastresitu zemlju, nikako da onako baš zlo. Ali sa druge strane, nema orošavanja, pazite sad, nego čistite listove i sa treće strane, što malo se sukobljavaju tu neke stvari, zato se događa da im ova biljka kažu teška je za održavanje, nije teška ako vi znate šta treba s njom da radite. Da sad smo jednu 6 sati nedeljno posvetili njoj, obrisati svaki od ovih listova, to traje. Kako se briše, vatom, vodom ili nečim? Isključivo mlakom, vodom, ne znači hladnom, nego mlakom, vata i to je to. I znate šta, i uopšte se to preporučuje, šta ona mazanja biljaka, ne znam, da bi vam bili sada sjajni. Kažu pivom, da bi se listovi... Ali znate šta vi tada radite? Vi zatvorite sve pore, to je isto kao kad se namažete, koža ne diše, znači ovde u ovom slučaju, a biljke dišu transpiracijom, znači upravo o time one dišu. I kažu, ja ne znam zašto mi se služa, pa zato znači nema vazu, jednostavno ne može da funkcioniše kao organizam. Znači, to je bitno. Drugo, ova biljka
ovo sam istražila, ali sa druge strane ona voli jaku relativnu vlagu. Znači, a šta to znači? Jer je tropska biljka, poreklom iz tropskih šuma. Znači, dole ćete imati podlošku, u njoj kamenčiće i u to ćete sipati vodu. I onda imamo ono isparenje ili neke male posljedice. Znači, visoku relativnu vlagu, a na drugoj strani malo zalivamo. Znači, pa je malo rošno. Eto, to su te neke neobičnosti koje ova biljka ima, vidimo izbija tu još neki list, tako da kad to ispuštujete, i još jedna vrlo bitna stvar, ona voli toplu prostor, ali to ne znači da treba da bude blizu izvora nikako toplote, nego jednostavno voli tu difuznu svetlost i sve ovo što sam do sada rekla. Mnogo hvala na izdvojenom vremenu, divna je ova biljka, divno je slušati o lepim temama, one koji o tome mogu da govore. Ovo je bila Dragana Tučević-Baranac, pejzažni arhitekt, odnosno pejzažna arhitektica, tako se da kaže. Arhitekta, najde još uvek, mada može jedno i drugo. Koliko znam, po pravopisu može... Hvala najveće, gledamo najvažnije vesti za treći decembar.